A želim šarene špagete. Evo. U mojoj mladosti tog nije bilo. O, mogu ja to. Za početak ću staviti sve sastojke u činiju i promešati sve. Dobro, što je sada sve automatski? A sad ću staviti u testo šarene bombone. Da, tako je. Sipat ću što više bombona da bi testo bilo što lepše. Kakav je to miris? Bolu me oči, šta radiš? A luk je mnogo zdrav. I meni se sviđa njegov miris. I seći ću sveže i zdravo povrće. O, kako lepo. I miris je super. A sad ću sve skuvati u činijama. I obojiti špagete. Ovako. Lep sok. Je li već završavate? Onda ću ja uzeti žele medvediće i staviti u čaše. U svaku čašu različite boje. A sad ću preliti sve sokom. Super! Odlično! A sad ću ugrejati to. Treba mi vatra. Oho, kako je moćna! A gledajte, istopila sam mede i dobila tečnost. Sad ću sipati sve to u slamke. Tako je. Wow, ispalo je baš lepo. Svaka mi čast. I ukusno. A ja ću koristiti čokoladu. Treba izmrviti, tako je. A sad ću posuti čokoladom svoje špagete. Ovako lepo ću sve servirati. A šta je kod ostali? Moje žele se stvrnulo i izvadit ću ga iz slamčica. O, kako zabavno! A dakle, stavit ću žele špagete na tanjir i posuti marshmallovom. A završili smo. Pa, hajde da probamo. O, ovo ne izgleda baš privlačno. Opa, čokolada! Obožavam čokoladu. Od nje ću početi. Kako lepo. Wow, i ukus je ekstra. Da, baš mi se sviđa. A ovo čak ni ne znam kako ću probati. Dobro. Šta? Koliko luka? Suze mi oči. Ne, sigurno ne. A ovo ću sigurno probati. O, kako zabavno. Super. Mnogo mi se sviđa ukus. I marshmallow jako volim. Ekstra. O, da. Odlučila sam. Ovo jelo je pobedilo. Čestitam. To, pobedila sam. A sada želim od vas ovakav sendvič. Nema problema. Počinjem. A dakle, uzimam testo. Omiljeno povrće. I stavljam sve u testo. Odlično. A sada mešam sve to zajedno. Pogledajte, testo se obojilo. Hej, pazi sa tim brašnom. A ja imam drugu ideju za kuvanje. Treba mi veći tiganj. Dakle, uzimam leveno meso i jaja, a zatim začine. Da, odlično, bitno je da ne preteram. Sada to sve treba promešati. Pomoći će mi moje borilačke veštine. O, kako sam jak. A sad ću ispržiti slaninu. Slanine ne može biti previše. Super. A na prženu slaninu ću staviti mleveno meso. Baš lepo miriše. Stisnut ću ga malo.
O, da, super. Odozgo ću narendati sir. Znam da svi vole sir. Super, sira ne može biti previše. A nakon sira, opet idem leveno meso. I pokrivam sve to slaninom. Da, to je to. O, negde nešto gori. O, kako zanimljivo. Jao, zagledala sam se i sve mi izgorelo. Šta da radim? Znate, imam ideju. Sad ću naručiti nešto. Brza dostava. Odlično. Wow, da, baš to sam čekala. Stavit ću ovaj aparat sve sa stojke. Lepinju. Pljeskavicu. Sir. I zatvaram. A odozgo ću staviti jedno jaje. Tako je. Nije loše. A ja moram dodati začine. A limun će dati ribi pikantan ukus. O, kakva lepota. Ispržit ću ribu sa obe strane. Evo je moje zelena zdrava lepinja. O, vruće, opekla sam se. Treba je iseći. Dakle, stavljam list salate, a zatim ribu. Avokado, paradajz. I preliću sve sosom. O, tako je. A volim kad ima puno sosova. A divno. Sada zatvaram naš sendvič. I na kraju ću staviti zastavu. Lepota. Ne, kako je mali ovaj burger. Vidi moj. Moja pljeskavica sa slaninom. O, da, to je prava veličina. Gore ide sir. Što više sira. Malo ću ga istopiti. I naravno, povrće. Nigde bez njega. I na kraju sos. Puno sosova. Zatvaram moj burger. I to je to. Šef je završio. Oho, kakva veličina. Dakle, vreme da izvadim svoj burger. Ovako, polako sklanjam. Sve vadim. Odlično. Ostalo je dodati povrće. I ukusan kečap. Zatvaram, stiskam i to je to. Eto, sve lako. Završili smo. Oho, kakav burger. Ovo je nešto zeleno. O, kako je mali. Dobro, njega ću prvo probati. Previše prosto izgleda. A kakav je ukus? O, nije nešto iskreno. Dobro, sad ću probati zeleni burger. Deluje mi sumnjivo. Ne, to nije ukusno. A sada, veliki burger. O, pa to je cela pita. Wow! To je nerealno. Pobeđuje najveći sandvič. Tu, sad sam i ja pobednik. Želim tortu. Ukusnu tortu. A važi. To nije problem za mene. Dakle, na testo ću sipati lep džem. Što više džema. A sada stavljam sve u rernu. A dok se to peče, ja ću popiti nešto. Sok je bio baš lep. Vadim koru. A zatim sipam šlag odozgo. Lepota. Sada stavljam koru druge boje i opet šlag. I stiskam sve trećom korom. Da, one zelene boje. Hej, bako, smetaš mi. A ja se čem to ti meni smetaš? A meni treba kvadratna torta. Sipat ću fil po krajevima. A da, tako je.
A gore stavljam drugu koru. Imam žuto testo, sad ću ga razvaljati. A zatim ravno iseći. Ovako. Savršena kocka. Ali to nije sve. Uradit ću još nešto. Šta? A zašto tako komplikuješ, bako? Eto, završila sam. Pogledajte kakva lepa šara. Kao neko čebe. Šta se dešava? Ovo se može baciti? Da, i ovo isto. Bako, šta ti je? Vidiš da sklanjam sve suvišno. Jo, previše sam odsekla. Ostalo mi je sasvim malo torte. U stvari, imam ideju. Sad ću sve staviti u svoju klompu. Ovako. Da. A sad ću umočiti klompu u čokoladu. Kako lepo ispada. Zar to nije genijalno? Klompa u čokoladi. Kako sam pametna. Baš ukusno. A gledajte kakvu tortu sam napravila. Sad ću je ukratiti dugmićima. Lepota. Šta je to kod tebe? Šta da radim sa drugom klompom? Samo ću baciti. Treba staviti još malo kolača. Šta je to? Klompa? Ko je uništio moju tortu? Ja sam besan. Plašim ga se. Pokvarili ste mi tortu. Neću više ništa raditi. Ups. Završili smo. Kakav dizajn. Lepota. Šta je to? Dobro, moram probati. Pa to je guma. Fuj. Odvratno, ja ne jedem klompe. A ovu tortu ću rado probati. Šarene, nevjerovatno. Divno, oduševljena sam. Opa, i dugmići su od čokolade. Veoma ukusno. Ova torta je definitivno pobedila. Ja sam najbolja, to. Ovo je najmanja čokolada koju sam ikad vidjela. A ja imam srednju. To nije loše. Sklonite se, drugarice. Danas je moj dan. Šta je to? Tvoju čokoladu čak ni ne vidim. Ali ja počinjem prva. Sad ću probati svoju omiljenu mlečnu čokoladu. Moda, čekajte. Imam bolju ideju. I stopit ću svoju čokoladu na moju mini kuhinji. Da, to sam odlično smislila. Trenutak. Treba mi lepa šoljica. Uključujem i čekam. Eto, moja topla čokolada je spremna. Wow, jako ukusna. Šteta što sam tako brzo sve popila. Uj, ona liže svoju šolju, odvratno. Znači sad je red, super. I ja ću otopiti svoju čokoladu, ali uradit ću to uz pomoć fena. Treba malo sačekati. Eto, super, uspela sam. Setila sam se jednog lifehacka. Sad ću da crtam čokoladom. Samo što mi treba činije sa ledom. Mogu početi da crtam. Još malo. Gotovo. Hajde, pogodite šta je ovo? Da, to je kruna. Izvinite, devojke, ali ova kruna će pripasti samo pravoj princezi. To jest meni. Imam još jednu smešnu ideju. Još par dodira, eto! Gledajte! Kako vam se sviđa? Bravo, to je super. Hoćeš da me slikaš, molim te? Naravno, hajde. Daj da vidim šta je spalo. Super! Moram odmah da šerom ovu sliku sa prijateljima. Stavili su mi like. Kako lepo! A sad je vreme da probam svoju čokoladnu krunu.
fantastično! To je veoma ukusno! Njam, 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 njam. Hej, Viki! Vrati moju čokoladu! Imaš svoju? O, da! To je bilo prelepo! Hajde, sad ti! Konačno! Nevjerovatno! Koliko čokolade? Nikad u životu nisam vidjela toliko. Jao, ne mogu da je okinem od stola. Ali nema veze. Imam ideju kako da uradim to. Eto ti i ja. Tako je mnogo bolje. Znala sam da ću uspeti. Devojke, šta vam je? Jeste li se uplašile? To sam ja. Stvarno? To je smešno. A gde su tvoje mačje uši? One su na mestu i sada mogu da probam moju ogromnu porciju mlečne čokolade. O da, šta je? Hoćeš dati nama malo? Volimo te. Dobro, poslužite se, nije mi žao. Hvala ti puno. Izgleda da je ovog puta najmanju porciju dobila Britney. A Jane ima srednji aparat sa žvakama i ona je veoma srećna zbog toga. Da, devojke, najviše sreće imala Viki. Ona ima najveći aparat na svetu, to je nevjerovatno. A Britney je dobila najmanji aparat, ali ona uopšte nije tužna. Ne, nisam, jer ja jako volim žvakice. Jedva čekam da probam. Dobila sam žutu. Kako slatko. A baš mi se sviđa. Hoću da dobijem još. A sad sam dobila plavu. Super. I nju ću da pojedem. Pa da, sipat ću odmah sve. Je li to sve? Pa dobro. Poješću sve odjednom. Pitam se, a koliki će ispasti balon? Sad ću proveriti. Gledajte pažljivo. Ups, izvinite, slučajno sam. Žao mi je, sad ću se obrisati. Da, eto. Ajoj, dobro, na redu je Jane. Njen aparat je mnogo veći. Ali izgleda da Jane ima neki problem. Mislim da moraš ubaciti novčić da bi dobila žvaku. Prijateljice ne znaju kako da joj pomognu. Izgleda da se sprema duel. Hajde, Jane, napred. Verujemo u tebe. Da, ja ne sumnjam da ću pobediti ovaj aparat. Imam Hulkove ruke, Kija! Oh my god. Oho, napravila si ruku u stolu. Ups. I sve se razbilo i prosilo na pod. Sad nećeš moći da ih probaš. Ajoj, kakav sam baksuz. Nemoj da plačeš, sad je moj red. Šta da radim sa svojim aparatom? Smislila sam nešto? Bravo, to je odlična ideja. Ne, neću ti ništa dati. Ovo je sve za mene. Ja obožavam žvake i planiram da pojedem sve do kraja. Da. Jesi videla to? Prelepo. To je najbolji dan u mom životu. Vreme je da napravim veliki balon. Ali mislim da preteruješ, Viki, dosta. Ne, gde ćeš? Šta da radimo? Nemam pojma. Pa dobro, prijetan let. Izgleda da su sada sve njene žvake naše. Hajde, navali, Jane. Ups, balon je pukao. Padam. Jane, da li ti čuješ to? Ne, pazi se. Juj, moja glava. Žvakica, super, sve ću pojesti. Da li je ovo neka šala? Ja obožavam kolu, super. Ja isto, i znate šta? Ja sam dobila najveću limenku kole, cool. Dobro, znači ja počinjem, jel da? Otvaram. Ne, poklopac se slomio. Čekajte, izgleda da je poklopac napravljen od čokolade. I cela limenka. Neverovatno. Da, prelepo. Jede mi se još. Hej, nema šanse. Planiram sama da pojedem to. Pošto smo saznali da je ova limenka jestiva, znači vreme da isečem na komade. Pa to je prava torta, ne mogu da verujem.
Britney, bila si u pravu. To je zaista ukusno. Čekajte, izgleda da neko ne skida pogled sa moje torte. Ha, šala. Ovu polovinu ću i sama rado pojesti. Devojke, mogu li ja već da počnem? Dobro je. Ja sam dobila najveću porciju i jako sam srećna zbog toga. Ovo je ludo ukusno. Torta se topi u štima. Znate šta? Ja sam smislila nešto. Želim da napravim najlepši koktel na svetu. Prvo ću ubaciti svu tortu u blender. Tako je. Zatim ću zatvoriti poklopcem i uključiti. Da. To je to. Vreme da sipam koktel u čašu i da ga probam. Izgleda jako privlačno. Kakav je ukus? Sad ću proveriti. Da, to je još bolje nego što sam mislila. Ne mogu da verujem. Bravo, Jane! Znam, hvala. Ja sam oduševljena. Jo. Gde smo to mi? Izgleda da su nas zatvorili i posmatraju nas. Hej, pustite nas! Sad ću vas srediti. Ne brinite, nećete nigde pobeći od mene. To ćemo još vidjeti. Wednesday, imaš li neke ideje? Reci. Možemo pokušati pobeći kroz ventilaciju. Moramo se smiriti. Nećemo nikad izaći odavde. Umrećemo ovde. Smiri se. Hajde da otvorimo bravu. Lako reći, a gde je ključ? Vidi, Wednesday. Pas ima ključ. Zdravo dušo. Treba nam ključ. Polako, nemoj se ujedati. Jao. Ne, to nije dobra ideja. Šta da smislim? Hajde, razmisli. Imaš li ti neke ideje, kosture? Enid, smislila sam plan bekstva. Moraš skrenuti pažnju čuvaru. Aha, važi. Da, razumela sam. Hej, ljudi! Ćao! Kako je smešna. Padam. Joj. Wednesday, koliko još? Hajde, požuri. Druže, hoćeš mi dati malo koščica? Da, može. Bravo, Wednesday. Hej, prijatelju, imamo lepe koščice za tebe. Ne boj se, častit ćemo te. Odlično. Dok pas ne vidi, uzet ćemo ključ i otvoriti bravu. Svaka čast. Pa, hajde da probamo. Šta je to? Jao, Enid, daj meni to. Tako je. Wow, bravo, Wednesday. Samo hajde prvo da skinemo uniformu da ne izgledamo kao zatvorenici. Super! Ne razumem. U čemu je stvar? Gde su nastali? Bežimo? Pa to je bekstvo iz zatvora. Alarm! Imamo 2 begunca. Moramo ih uhvatiti. Jo! Otkrili su nas! Mamice! Hej, stani! Oho, Wednesday, vidi, to je mapa! Super! Hajmo brže! Stani! Ojoj, svuda su laseri! Čekaj, znam šta nam može pomoći. Wow! Cool! Odličan posao, Wednesday! Možeš računati na mene? Spretno ću proći pored svih ovih lasera i isključiti ih. Tako je. Polako. Da, odlično. Gotovo. Wednesday, jesi već ovde? Hajde da pogledamo mapu, da vidimo gde je izlaz.
Izgleda da sam ogladnila. Hoćemo skrenuti u kafić. Molim te. Ok, slažem se. I ja bih pojela nešto. Ha, evo vas. Šta? Kako su prošli kroz laserij? Jau, treba isključiti alarm. Stop. Gotovo. Dakle, uhvatit ću vas, obećavam. Niko neće pobeći od mene. Mislim da znam gdje ih treba tražiti. Stigli smo. Izgleda da nas nisu primetili. Odlično. A vreme je da pojedemo nešto lepo. O, vidi, kaša. Izgleda odvratno. Neću ni probati to. Jao, izgleda da je ova kašika beskorisna. Nema veze, ješću ovako. Fuj, odvratno. Ova kaša je tako suva i ružna. Bje. Čekaj, razmišljam. O, a šta misliš o ovoj ventilaciji? Hajde da vidimo. O, imamo čak i nožić da je otvorimo. Daj mi to. Bravo, Enid. O ne, izgleda da nas već traže. Hajde što brže da se sakrijemo. Ali gde? O, da li ću stati ovdje? Da, a mislim da hoću. Super. A ja ću se sakriti ovdje. Aha, jeste mislili da pobegnete od mene? E pa nećete uspjeti. Osjećam da ste negdje tu. Naći ću vas. Mamice, tako je blizu. Čula sam nekoga. O, je li to kaša? Ceo dan nisam ništa jela. Znate, ipak ću odbiti ovo jelo. Treba je baciti. Dakle, izgleda da devojka nema ovdje. Potražit ću ih na drugom mjestu. Jao, odvratno. Je li otišla? Wednesday, jesi dobro? Ja sam sva u pasti. Užas. A vreme da idemo odavde. Pobeći ćemo kroz ventilaciju. Sad čekaj. Gotovo. Hajde, idi ti. A ja ću odmah posle tebe. Wednesday, hajde. Oh, come on. Jao, ovdje nisu spremali oko 100 godina. Nemoj kukati, idi. Ne volim paučinu. O, tu je izlaz. Ali ne može da se otvori. Moramo ići dalje. Šta? Mamice? Pauk? Jao, Enid. To je samo mali slatki pauk. Svaki dan ih vidim. Kakav užas. Hajmo brže. Fuj, odvratno. Jao, kako me nervira. Osjećam da su negde blizu. Aha, evo vas. Pa šta je to? Opet nisam stigla da ih uhvatim. Možda treba da idemo ovuda? Da vidimo. Joj. Pazi, Enid. Gde smo to mi? Vidi. Je li to naš čuvar? Kako smešno. Izgleda da smo našli njeno tajno mesto. O, vidi. Ovo je sportska sala. Nevjerovatno. Od uvek sam volela da treniram. Dakle, je vreme za mali trening. Da, sad ću srediti tu krušku. Kija! Kako teško! Enid, jesi zaboravila gde smo? U zatvoru. I moramo da pobegnemo odavde. Jao, da, tačno. Upravo si. Izvini. Šta radiš? Wednesday, ti si genije.
Hajmo ka izlazu. Hajde, požuri. Juj. Jao, kako si smotana. O, našli smo WC. Hajde da pobegnemo kroz kanalizaciju. Ne mislim da je to dobra ideja. Jao. Uj. Odvratno. What's the matter with you? Ne, to je iznad mojih snaga. Ugušit ću se. Hvala, Wednesday. Za malo nisam povratila. Ove četkice za zube mogu nam biti od koristi. O čemu pričaš? Šta? Hoćeš me izazvati na dvoboj? Predaj se, nećeš me pobediti. I ja sam majstor u mačevanju. Eto ti. Jao. Oho, vidi. Ha, pa gde su ove devojke? Tako su male, ali tako brze. O, to je moja super slika. Ha, kako sam lepa. O, odavno nisam trenirala. O, jao, samo ne to. Padam. Šta? Kakva je to rupa u zidu? Evo novog ulaza u ventilaciju. Hajmo vuda. Ha, gde su se sakrili? Eto vas. Wednesday već ovde. Ostavite nas na miru. Eto vam. Hej, predajte se. Šta da radim? Eto vam još. Ajoj. Ovo je bio nokaut. Hajmo brže. Šta? Gde ste krenuli? Stanite odmah. Naučit ću vas pameti. Dohvatit ću vas. Dakle, opet smo stigli u neku sobu. Ovo? Gde smo to mi? Hey. Vidi, ovo je izlaz. Otvori brzo ova vrata. Pa šta je to? Nešto neće. Treba nam ključ. Let's go. Hajde da ga nađemo. Kakvu smešnu facu imam ovde. Vidi. Izgleda da čuvar nije pojao čips. Super. 100 puta bolje od suve kaše. Ups. Enid, hoćemo možda potražiti ključ. Da, naravno. Ne vidim ništa. Enid, jel mi se čini? Ili je to uniforma čuvara? Vidi, hoćeš da je probaš? Zašto? Shvatam. Da, tako nas niko neće prepoznati. Da, savršeno. Jao, mamice, evo je. Dolazi. Šta da radimo? Šta to zvecka? Našla sam ključ. Super, svaka nam čast. Hajmo odavde. Nice. Uspelo je? Da. Imam vas. Gde su opet pobegli? Šta? Sve je jasno. Našli su ključ i pobegli odavde. Pažnja. Enid i Wednesday su pobegli. Hitno. Pa šta je to? Dobro je. Vidi, helikopter. Hajmo tamo, odletet ćemo odavde. Još nikad nisam letela na helikopteru. To bi trebalo da bude baš moćno. Hej vi, stanite odmah. Hajde, polećemo. Ćao, sve najlepše. O ne, kako je to moguće? Šta? Ko kuca tamo? To su kod mene. Ćao. Uzmi pare. Evo vaše poručbine. Kakva teška kutija. Šta je to? Sad ću da vidim.
Aha, ovdje je sve da bih napravila krevet iz snova. Wow, kakvo veliko paču drveta. Stavit ću ga na pod. Šta to planira? Joj, potpuno zaronila u kutiju. Odlično, evo moje ograde. Oho, kako je velik. Skoro sam sve izvadila. I naravno, instrumenti. Joj, bolelo je. Sklonit ću kutiju, smeta mi. I šta će sada raditi? Graditelj Mary kreće da radi. Dakle, stavit ćemo ovo ovako, a ovo ide ovdje. Baš joj dobro ide. Uskoro će biti još bolje. Da, ja sam veoma talentovani graditelj. Krevet na sprat je gotov. Od uvek sam htjela takav. Šta? Sad je njen krevet mnogo bolje od mog. Nema veze, imam ideju. Sad ću ulepšati svoj krevet. Kupiti, da, sad čekam kurira. Zdravo, momci, izvolite. Brzo unesite. Gotovo, gospođice. Wow, baš lepo. Da. Krevet je postavljen. Još malo lepote. I dodat ćemo malo svetla. Slatke slike kako bi kućica bila još ugodnija. A sad uključujemo. Da, ispalo je super. Oho, to je nevjerovatno. Hej, zatvori usta, cimerko. Pa, ko sad ima najlepši krevet, jeli? Juj, boli. Šta tamo radi moja cimerka? Hej, šta gledaš? Šta da smislim? Da, znam. Uzet ću rekvizite svuda. Naprimjer, ove zavese su baš dobre. O, i ovaj stolnek će također trebati. Ja nemam mnogo novca, ali imam fantaziju. Mislim da je baš lepo. Odlično, nije ništa gore nego kod Jennifer. Joj, hej Mary, šta to bacaš? Odakle ti ove divne zavese? A sad ide stolnjak. Od njega ću napraviti viseću mrežu. Wow, tako je udobna. Baš je lepo odmarati u njoj. Zdravo, cimerko, kako si? Baš je dosadno. O, imam ideju. Sad ću naručiti nešto mnogo dobro. Mary će mi zavidjeti. Da, dolazim. Dobar dan, gospođice, vaša narudžba. Hajde brže ga instalirajte. Ovdje. Naravno. Sve je gotovo. Evo vaše plate. Hvala. Ćao. Halo, čekam vas sve na žurku u mojoj sobi. Ćao, devojke. Pogledajte moju kućicu. Fantastična je Jennifer. Da, mnogo je dobra. Kod nas je VIP žurka, niko više ne sme da ulazi. Neka zabava počne. O, pala mi je na pamet odlična ideja. Sad ću. Stolnjak. A sad posuđe. I moji dobri, verni prijatelji. Šta je to izmislila opet? Pojačat ću muziku. A, šta je bilo? Kako ti se sviđa ovo, Mary, a? Gotovo. Preduzimam ozbiljne mere. Obezbeđenja? Da. Kod njih je preglasna muzika. Smeta mi da spavam. Da, evo ga. Dobar dan. U čemu je problem? Pođite sa mnom, pokazat ću vam sve. Evo ih. Kaznite njih. Sad ćemo sve srediti. Šta se ovdje dešava? Hej, ko ste vi? Dobio sam žalbu na vas, gospođice. Jel da? Znam kako da rešimo taj problem. Izvolite. Pa smatram da vaša muzika i nije toliko glasna. Nastavite zabavu. Hej, što je to?
Znam. Onda ću napraviti svoju žurku. Imam svetleći globus. A sad ću napraviti od ovih CD-ova nešto zanimljivo. Sigurna sam da će Jess biti oduševljena. Odlično. A sad lepim delovi CD-a na globus. To je to. Super disko kugla spremna. Sad je atmosfera zabave uvek uz mene. To. A od ostalih CD-ova ću napraviti ukras za zid. Odlično, moja soba blista. I sad je vreme da uključim muziku na najjaču. Neka zabava počne. Što se tamo dešava? Oho, kod Mary je baš cool. Hajmo kod nje. Ćao, došli smo da vidimo šta imaš ovde. Šta još da smislim? Znam, imam kutiju sa sijelicama. Kako su ekstra. A sad će mi trebati kabel. To je to. Rasveta je spremna. Samo da je okačim. Šta je opet smislila? Odlično. Svaka mi čast. Obožavam svoju kućicu. Radnik, brže ovamo. Uđite. Treba da sve sija ovde. Kao kod moje cimerke, čak i bolje. Da, to mi je trebalo. Čestitam, sve radi kako treba. Uzmite pare. Hvala puno. Kako lepo. Bolje nego kod tebe, da? Jao, Jennifer, nešto se dešava. A, to je požar. Imamo vatrogasni aparat. Sad ću. Moram sve ugasiti. Ne boj se, Jennifer, sve će biti u redu. Gotovo. Ali moja kućica je uništena. Izvini, Jennifer. Ali možeš da živiš kod mene? U redu, hajmo kod tebe. Kod mene je također super, zar ne? Da, baš je slatko. Upoznaj moje plišane prijatelje. Tako sam gladna. Ali gde je treći učesnik? Izgleda da je to on. Ko je to? Ćao, ja sam robot. Hajde da počnemo. Ovo? Robot mi još nije kuvao. Dobro, prvo jelo je torta. Super, baš me zanima kako će kuvati robot. Za početak treba odlučiti koju tortu ću da spremam. Sve ove torte je spremila veštačka inteligencija. Ova odgovara. Treba mi postolje za tortu. Odlično. Uzet ću čokoladne kore i staviti ih na postolje. A sad ću premazati sve kore kremom. Što više fila, torta će biti lepša. Zatim mi treba srebrni čokoladni sirup. Pogledajte kako lepo curi. Ali to nije sve. Zatim mi trebaju oči. Stavit ću ih na tortu. Ovako. I srećan osmeh. I uši. Čak i roboti imaju uši. Samo što su moji posebni. Stvoreni su da hvataju signal. Jao, kako slatko. Također sam pripremio cake popsi. Moram ih napuniti strujom. Odlično. Ubacujem ih u moju robot tortu. Sad i ona može hvatati signal.
Robot je zadovoljan. Šefe, a šta je kod vas? Mali robote, pokazat ću ti pravo kuvanje. Nažalost, robot to nikad neće ponoviti. Prvo ću uzeti aparat sa šarenim Skittles bombonama. Treba mi bombone različitih boja. A sad ću ih lepo poređati na torti. O da, savršeno. Sad mi treba tegla Nutelle. Ne mogu da je otvorim. Robote, možeš li mi pomoći? Naravno. Dajte mi malo vremena. Pogled može napraviti rupu u poklopcu. Gotovo. Sad možete lako otvoriti teglu. Hvala, robote. Odlično si ispunio zadatak. Dakle, sipat ću Nutellu na tortu. O da, savršeno. Uzet ću etiketu od Molinih omiljenih bombona, da odmah zna od čega je torta. Kako je lepo ispalo. Da, šefe, tvoja torta je zaista prelepa, ali moja će biti bolja. Sipat ću na tortu plavi krem. Imat ću tortu u obliku jednog poznatog lika. Uskoro ćete ga vidjeti. Dakle, stavit ću oči i sipati puno čokoladnih kolača. Obožavam ih. Sve je uspelo. Cookie Monstrum je spreman i sama bih ga rado pojela. Ko je razbacao kolači? To nije u redu. To je smeće, smeće, smeće. Moram baciti to. Uključujem svoju supermoć, koja će uspremiti sve mrvice sa stola. Robote, šta radiš? Uspremio si sve mrve sa stola. Super, hvala. Molly, probaj. Wow, vaše torte izgledaju super. Znam ovog lika. Obožavam ga. Ali prvo ću probati tortu sa Skittles. Wow, prelepo. A sad ću probati ovu tortu. O da, obožavam ovi kolači. Prelepo. I kore su baš sočne i mekane. Ostalo je probati tortu robota. Udara me struja. Pobedila je ova torta. Stvarno, tako sam srećna. Hvala, hvala. Svaka čast, Jess. Sada želim piletinu. Tako sam gladna. Požurite, molim vas. Odlična ideja, Molly. To je zaista cool. Treba mi jedna piletina. Preliću je ukusnim sosom da bi bila sočna. Razmazat ću sos i staviti piletinu u rernu. Baš je zgodno imati rernu u sebi. Gotovo. Može se vaditi. O, da. Piletina se savršeno spremila. Ispalo je čak bolje nego što sam očekivao. Sad mi treba povrće. Šefe, pomerite se malo. Hvala. Paradajz mi također treba. Crveni ću skloniti za sad. A žuti ću iseći na lepe komade. Da. A sad mi treba daska. Iscedit ću na nju kečap i sen. A zatim staviti paradajz. I piletinu, naravno. Serviranje je bolje nego u restoranu. Robote, možeš li da ispečeš moje meso, molim te? Naravno, nije nikakav problem. Trenutak. Treba mi nekoliko sekundi. Gotovo. Ne, sve je izgorelo. Molly se to neće svidjeti. Prijatno. Opa, završili ste. Kako je sve lepo. Osim ovo, to neću jesti. A ovu piletinu ću rado probati. Wow, baš ukusno.
Poješću svaki komad. Da, piletina je spala tako nežna. O, što? Nema više? Ali nisam se najela. Dobro je što imam još jednu piletinu. Miriše baš dobro. Probat ću batak. O, da. Fantastično. A robote, tvoje jelo najbolje. To, pobeda je moja. Pobeda je moja. A sada želim koktel. Laži, Molly. Izvadit ću epruvete sa najlepšim sokom. A sada dodajem tajni sastojak. Evo ga. Neću vam reći šta je to. Ostalo je samo promešati sve u šejkeru. Mešam, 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 mešam. Završio sam. Odlično. Sada mogu otvoriti. Ubacujem slamku, ukrašavam pomoranđom i može se probati. I ja imam super ideju. Koristit ću gazirani sokovi. Prvo ću promešati sve zajedno. Super! A sada treba dodati što više omiljenih bombona Molly. Svideće joj se? Da, ekstra. Ostalo je dodati mentos i to je to. Pretnja, pretnja. To treba uništiti. Uništiti. Proces uništavanja je pokrenut. Hvala robote, spasio si me. Ali čime da poslužim Molly? Pa, pošto nemam koktela, daću joj običnu kolu. Nema veze. Ja sam napravio mlečni koktel. Ostalo ga je sipati u čašu. Wow, pogledajte kako lepo izgleda. Napravio sam šarene koktele sa voćem i bobicama. Molly, možeš da probaš. Oho, koliko različitih koktela. To izgleda dobro. Ovo... samo kola? Ozbiljno? Pa ništa posebno. Kola je uvek ukusna. A sad ću probati koktel sa parom. Izgleda zanimljivo. Kako čudan ukus. Šta mi je? Ne sviđa mi se. Dakle, konačno mogu probati posljednji koktel. Wow, pa tu je toliko ukusa. Baš mi se sviđa. Neverovatno, to je nerealno. Šefe, ti si pobedio. Da, pobeda je moja. Molly ima odličan ukus. Dobar dan, devojke. Mogu li vidjeti vaše karte? Ej, dajte ovamo. Devojko, dajte taj telefon. Ona je u bioskopu. Kako se usuđujete? Pustite me unutra. Hvala. Zdravo. Vaša karta, molim vas. Sve u redu? A šta je to? Čips. Jao, kako ste mi dosadili. U bioskop ne sme da se ulazi sa hranom. Šta? U bioskop ne sme da se ulazi sa hranom. Dobro, dobro. Nemojte da se derete, uzmite to. Kakva šteta. Kako da ne sme da se ulazi sa hranom? Uzela sam sve omiljene slatkiše. Moram nešto da smislim. Ne mogu sve to da dam. Ideja. A šta ako od pomfrita napravim brkove? I bradu? Da. A nije loše. Izgledam kao ninja. A na mač ću da stavim žele bombone. Tako je, jedna po jednu. Super! Spremna sam. Sada mogu da idem u salu. Dobar dan. Šta vam je to? Od čega je? Nemojte da me bodete ovim. Gde je vaša karta, devojko? Izvolite. Hvala, idite u salu, molim vas. Prijetno gledanje. Zamalo da me zakolje ovde. Koliko ćeš da priča telefonom? Devojko, smetate. Oho.
Uspela sam da prođem u salu sa svojim slatkišima. Ništa nije provalio. Koliko vas ima? Dobro, podelit ću. Izvolite. O, hvala. Ukusno. Okay. Da, i pomfrit je prelep. Ekstra. Hoću još. Mogu li uzeti još bombona? Hvala. Mogu li vidjeti vašu kartu? Stop, šta je to? Ne dirajte me. Potrebni su mi slatkiši koji ste sakrili ispod sakoa. Dajte odmah. Kod nas je to zabranjeno. A sada prođite. Kako da prođem sa šećernom vunom? Ideja? Našminkat ću se kao kloun? Da, trebalo bi da upali. Idem ja? Hej, ne guraj se. Evo moje karte. Ove žele bombone ću morati da vam oduzmem. To je zabranjeno. Dobro. Odlično. Sada mogu da napravim klovna od sebe. Vadim šećernu vunu. Ona je kod mene šarena i tako je ukusna. Napravit ću od nje periku kao kod klovna. A zatim ću se presvući. Gotovo. Hajde da proverimo moj trik. Zdravo, klovne, tako si lep. Aha, šta imaš tamo? Wow, koliko mnogo maramica! Kako si to uradio? O, šta sam to našla? Ups, izgleda da sam izvukla nešto suvišno. Vratite mi pantalone! Da, sad čekajte malo, odmah ću vratiti. Izvolite, i moja karta, idem ja. Hvala, moram da se obučem što pre dok svi nisu vidjeli moje gaće. Kako me je sramota! Uspela sam da prođem, tako sjajno. Sada mogu da pojedem šećernu vunu. Da probam. Kako je ukusna. Wow, da li frizura klovne jestiva? I ja hoću da probam. Samo malo. O da, to je šećerna vuna. A niko neće primetiti ako malo pojedem. Izvolite moja karta. Odlično, li nosite slatkiše? A šta je ovdje? Čokolada? To ne može tako. Sad ću da istresem sve slatkiše iz vas. Vratite me na pod. Dok ne istresem neću. To je to, sve ispalo. Okay. Sada pokupi sve i stavi u kutiju. All right. Dobro. A sada pogledaj još jednom znakove i upamti, nikakva hrana. Shvatila sam. Samo ne to, ne mogu da vam dam sve svoje slatkiše. Moram nešto da smislim, ali šta? Ideja? Izlepit ću svoju suknju KitKatom. Tako sigurno neće shvatiti da imam nešto kod sebe. Odlično mi ide. Da, to je genijalno. Idem da proverim svoj plan. Prođite. Dobar dan. Može li vaša karta? O, da li ovo suknje od čokolade? Ona misli da ja neću da provalim. Devojko, da li mogu da vas malo zagrejem svojim fenovima? Da vidimo šta će da se desi sa vašom suknjom ako je zagrejem malo. Ne, samo ne to. Sad će se istopiti. Prestanite, molim vas. Ne treba više. Sva sam se uprljala. Ups, šta ste uradili? Odlazite odavde, prevarantkinja. Let's go. Sklonite to. Mogu li vidjeti vašu kartu? Hvala. A ovo ja oduzimam. Kod nas ne sme da se ulazi sa slatkišima. To je glavno pravilo. Dajte sve, a sada prođite. Stvarno? O ne, neću ići bez lizalice. Smislila sam plan. Odmah se vraćam. Dobar dan, evo moje karte. Kako divno, naravno učite. Very much. Preslatko. O, još jedna devojka sa detetom. Mogu da se poigram? Ne, dete spava. Moram hitno u bioskop. Dobro, prođite. Baš je čudno. Uspela sam. Zdravo. Uspela sam da prođem u bioskop. Sada mogu sa zadovoljstvom da pojedem lizalicu. Probat ću je. Nice. Kako je velika. Jako ukusna. Šta? Kako ona tako može? Hoću da se sklonim od nje. Što se desilo? Dajte vašu kartu, ali ovo treba da se oduzme. To je zabranjeno u bioskopu. Šta je tamo? Treba hitno sve sakriti. Eto, nemam ništa. Nećeš me prevariti. Naći ću svaki slatkiš. Što? A neću da dam svoje nudle. Treba nešto smisliti. Hajde, odlazite odavde.
Pa hoću i neću se više vratiti. Doviđenja. O, ideja! Aha, napravit ću frizuru od nudli. Trebalo bi da spadne super. Odmah se vraćam. Može vaša karta? Naravno. Nemojte me plašiti. Prođite brže. Hvala. I dalje se plašim. Ko je to? To ste vi. Dajte kartu. Prođite. Prošla sam sa nudlama. A ništa me nije pitao, zamislite. Ćao svima. O, da. Sada mogu da jedem. Obožavam nudle. Eju, devojka jede svoju kosu. Ej, ti pogledaj je. Devojko, zašto jedete svoju kosu? Zato što je ukusna.